Večeras izvodimo predstavu ponovo u našem gradu Rođene, predstava koja je dosta učestvovala na festivalima, osvojili smo i silne nagrade, smo doneli gradu s njom, tako da je vrlo zanimljivo da eto građani koji nisu videli, a i oni koji su videli, da još jednom pogledaju predstavu na tu temu. Priča o ćerkama, vrlo emotivna, vrlo onako prisna svima nama, o jednoj temi o kojoj se retko priča ili ne govori. Tako da, eto, ja pozivam sve građane da večeras u 20 časova dođu u Kulturno-obrazovni centar i još jednom podrže naše glumce. Mislim se sve, ono što je jako zanimljivo, da pozorište se ovde već pretvorilo u tu neku instituciju koja mladima pruža šansu da nađu neku alternativu kroz umetnost, da se izraze, a ustoji da se druže, upoznaju nove ljude, predele, gradove, tako da smo dosta sa pozorištem putovali ovih prethodnih godina i sticali neka nova iskustva, neka nova poznanstva. Eto, večeras ćemo to sve izvesti na sceni. Kako su reagovali u drugim gradovima ljudi u publici dok ste izvodili ovu predstavu? Ono što je isto jako bitno, da je predstava uvek dočekana sa publikom na nogama i ovacijama, velikim aplauzom, što glumicama naravno daje veliki podstrek, da su uspele da prenesu emociju i stanje i stvarno i samu atmosferu cele predstave. Izdvojio bi gostovanje u Makedoniji na tom međunarodnom festivalu gde smo osvojili prvo mesto, nagradu za režiju, i Neda Gligić je osvojila za glumu, tako da je to za mene jako značajno, jer je bilo negde oko 34 pozorišta iz cijele Evrope i eto, mi smo bili tako istaknuti najbolji. Tako da, eto, mislim da je predstava urađena ne toliko da osvaja nagrade, koliko da u nama probudi neko stanje, emociju, malo neko drugačije razmišljanje, ali eto, ona i osvaja i nagrade. I to mi je drago što je baš ta tema i kod stručnog žirija došla na razmatranje.